Kada neko otvori čuvenu Pandorinu kutiju, u njoj ne očekuje da pronađe slatkiše, niti to radi zato što je neuk ili budala. Jednom otvorena kutija se više zatvoriti neće i to znaju sva ona gospoda od preko bare koji u glas sriču unapred pripremljeno da su izjave o ujedinjenju Kosova i Albanije neoprezne i ne baš odmerene. Da li bi i ulazak u Treći Balkanski rat, gospodo ambasadori, bio neoprezan i ne baš odmeren? Ili bi, može biti, bio baš po vašoj meri? Taj scenarij ostavite za Hollywood, a ako je imalo pameti ostalo u ovim našim balkanskim glavama, bit će vam poručeno da su bombe i teška artiljerija samo za filmove. Ako međutim budale, da prevedem, veliki mislioci poput Janeza Muslijova preovladaju, neka nam je Bog u pomoći. Siguran sam ipak u jedno, a to je da su i Jedi i Hašim i Janez svesni da je Srbin mnogo puta pokazao da mu je otadžbina svetinja i da odlično znaju da se na planinu bez opreme ne kreće. I na kraju ove najave poruka srpskim vlastima. Ne bi bilo loše da proverite, možda Musliju i njegovi pajaci na jugu Srbije kradu srpsku struju, pa je sve ovo samo izgovor kako istu ne bi morali da plate. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, predsednik aktivne Srbije, jedan od najboljih poznavalaca, između ostalog i retorike Albanaca, Dušan Janjić. Gospodine Janjiću, dobroveče i vam. Dobroveče. Šta nam govori retorika Edija Rame, Hašima Tačija i na posletku Janeza Muslija? Pa, radi se od, kako to oni vole da kažu, to je sad moderan naziv, o bezbednostnom inženjeringu. Dakle, o nekoj propagandno-političkoj izjašnjavanju. Musliju je treća priča, a govorim znači, sada o Rami i Tačiju. Bezbednostni inženjering, šta to pa, znači? Pa, to faktički znači vi igrate te opasne igre, najavljujete verbalno sukobe, što bi narod rekao, mečka prašite mečku rešetom, Evropskoj uniji šaljete poruku ako nećete ovako, mi ćemo da napravimo Veliku Albaniju. A zašto je to bezbednost inženjerin? Zato što igrate na emociju etničke distance, sukobljavanja ljudi i zapravo vi ljude gurate u ekstremizam. Stvarate prostor za ekstremizam. Misleći, ok, ja ću sada skupim na izborima glasove, pa ću da ih stavim u fioku. To ne može. Govorimo o izborima u Albaniji. U Albaniji i na Kosovo. Izbora će biti, izbori će proći, ali ostaće usijane glave. Drugo, sad uzmem vrlo konkretan primer. Edi Rama, čovek koji sebe proslavio pričom o saradnji, susretima sa Vučićem, srpsko-albanska saradnja. Čovek, posle nekoliko decenija i tako. Da, koji je otvorio Albaniju. Koga su svi videli kao jednog od regionalnih vođa koji će ovde da dovedu do saradnje. Odjedan put on priča priču Sali Beriše, koji je zbog toga sklonjen, zbog te priče o Velikoj Albaniji. On pokušava da uzme glasove i takozvane crveno-crne koalicije. To su vam ove male stranke koje zagovaraju prirodnu Albaniju i Beriša koji zaigrao to. Dakle, bežeći od odgovornosti za rezultate svoje vlade. Nisu svi zadovoljni tom vladom. Edi Rama je krenuo na veliko-albansku etnonacionalističku priču. Mislim da puca sebi u noge. Mislim da puca sebi u noge. Reću posle zašto. Što se tiče Hašima Tačija, to je isto ta kalkulacija. Dolaze izbori, vjerojatno 28. maja. Na brzinu ću da stvorim mobilizaciju Albanaca. Hoću da pokupim sve glasove sebi, pa i glasove Ramuša, Haradinaja, samoopredeljenja, da ojačam i šta onda? Toliko obećaš, obećaš vojsku, nemaš vojsku. Obećaš Veliku Albaniju, nema Velike Albanije. Musliju, on u principu ne razume do kraja politiku, ali to uopšte nije čovjek za podcenjivanje. To je čovjek koji je bio jedan od komandanata OVK, Oslobodilačke vojske Preševa, Bujanovac, kako se to zvalo, 2001. Dakle, to je čovek koji ume da kalkuliše ekstremizam u takozvanu korisnu agendu. On je sam izjavio da su oni ratovali i gubili albanske glave za tu teritoriju Preševa. Ratovali jesu, mnogo glava izgubili nisu, nešto glava su isklonili. Jeste, tačno je, mirovni ugovor Kondžujski je predvidio aboliciju. Ali abolicija, to je abolicija od odgovornosti pojedinca, to ne znači da nije bilo mrtvih, da nije bilo zločina. Oni stalno zaboravljaju. Abolicija ne znači da ti nisi nikad više bio u gerili. I tu je jednostavno
da kažem, zbog raznih razloga, sad da ne širimo priču, dogodilo se da je Musliju i uz podršku, da kažemo, nekih loših sistemskih rešenja iz Beograda postao predsjednik Nacionalnog saveta Albanaca. To je jedna institucija koju, verujte, kad bi Srbi imali na Kosovu, trebali bi da ćute. Nemaju. To je institucija manjinske samouprave po kojoj se Srbija razlikuje od drugih zemalja u Evropi. Znači, tu najveću vrednost koja je ostvarena u manjinskoj politici onda upotrebljava. Dakle, priča o Velikoj Albaniji služi da se pokaže da mi ćemo biti na strani NATO-a protiv Srbije, odnosno protiv Rusije. Ja analizujem, ali to je iza toga. Ja mislim da su tu dve stvari pogrešno pročitane. Prvo, sujeta velikih sila, govorim pre svega o Evropskoj uniji. Pretiti Evropskoj uniji time da ako ona vama ne da da se uđete članstvo. U članstvo, vi ćete se ujediniti u Veliku Albaniju. To oni ne dozvoljavaju. Čak i da misle, to vi ne smete kažete. Drugo, u momentu kada Rusija i Amerika vode pregovore na globalnom nivou, kad ti još nisi na agendi, ići trčati i zapravo kvariti taj posao, ovo videli smo iz reakcija i evropskih političara, a i Vašingtona. Jeste on formalno suzdržan? Zašto mora biti suzdržan? Zato što su oni suviše ušli u to. Ali videli ste već najnoviju poruku Hana juče u susretu s Dačićem. To je sve manje suzdržano. Sad će oni usaglasiti... Ali i onda reakciju Hašima Tačija na to? Da, pa da, on čovek procenjuje da je momenat neki, mislim da on pogrešno pročita. Znate šta je pogrešno pročita? On sebe smatra odgovor da zaslužim za pobedu Vučića. I on misli da na tome može da gradi i da ima neki poseban odnos. Nema posebnog odnosa. Dakle, nije Vučić u situaciji da trguje sa tim delom raspoloženja ljudi, zapravo sa ozbiljnijom stvari. NATO-u ne odgovara priča njihova u ovom momentu. NATO-u da je odgovarala vojska na brzinu bez Srba i saglasnosti Srbije, oni bi je prihvatili. Ali kažete to u ovom momentu, to je ono što negde intrigira, što je interesantno. To se nekako, ta priča o Velikoj Albaniji se provlači pa se više ne koristi možda i taj termin Velika Albanija, nego nekako... Prirodna Albanija. Da, prirodna Albanija, nekako ublaženo. Premijer, s druge strane, naš premijer, kaže da su naši obaveštajci presreli tragove bar jedne službe koja, evo, posluje ovde, tako kažemo, u našoj zemlji, o pričama o Velikoj Albaniji. Pa vidite ovako, dakle, ta priča o Velika Albanija, kako se zove, Savez albanskih zemalja, ona je menjala nazive, bila jedno vreme Balkanija. Savez Sovjetskih Balkanskih republika, da bi se unutar toga dobile države Kosovo i Albanija zajedno. Dakle, ona je vuče iz kraja 19. veka, kraja Turske imperije. I ona je bila izraz činjenice da se albanski pokret koji je zakasneo, koji nije kao drugi moderni nacistički pokret i bio vođen od, kao što kaže, građanske klase, intelektualaca, nego od verskih lidera i zavisnika od Turske, da se taj pokret bio zakačio za gubitnika, za Tursku koja je propadala. Tako da je on od početka bio uvijek na istorijskoj margini. Prvi put, 1999. zbog potrebe NATO-a, Amerikanaca i drugih, da imaju nekog na terenu u borbi protiv Miloševića, kako su oni govorili, u bombardovanju Srbije i Crne Gore ili Jugoslavije, oni su se spletom okolnosti od 1997. našli na ono kako se to pokazalo za sada pobedničkoj strani. Ali to ima meru. Veliki nisu tu da malome već ceo život čine popuste. Dakle, budimo otvoreni. To što je i napravljeno u državnosti Kosova, napravljeno je na guranje, na podršku većine zemalja Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. To je njihov projekat. To je NATO projekat. I tada im je to odgovaralo. A sada im ne odgovara priča Velike Albanije. Ali sada se rekao momenat. Nikada NATO nije digao ruke od saradnje sa Srbijom. Sve jedno, da li članstvo, da li saradnja, ne može članstvo, bo bombardovanje saradnje. Dakle, vi nama trebate da vučete Srbiju ka nama.
a Srbija nam treba da kontroliše vas. Dakle, to je logika velike sile, na primjer Amerike, Britanije. A ne da mi uhvatimo sada, da pustimo se vi razigrate i da, kako razmišljaju ti veliki, gurnete Srbiju, na primjer, na rusku stranu. I formirate jedan ozbiljan blok koji može da uhvati i Mađarsku i Bugarsku u ovom momentu. Da uzdrma ravnotežu, ne samo na Balkanu. Dakle, mislim da ovi političari uopšte nisu ukalkulisali taj širi okvir, da su oni u toj svojoj agendi borba za vlast i ova stara sećanja, se suviše uhvatili te jeftine, na prvi pogled jeftine, ali vrlo skupe nacionalističke karte. Najskuplja karta je ona koja stvari vas dovodi u situaciju, a vi na kraju postanete robe, ekstremista, terorista. Dakle, ovdje se ne sprema Treći Balkanski rat. Nema tu potencijala. Ali se sprema ozbiljan prostor za terorizam. I toga moraju da budu sve. Terorizam neće mimo ići. Imali ste već demonstracije protiv Edi Rame? Su bile, pre dva dana. Znači, on sad izaziva još žešći odgovor opozicije. A tu počinje nadmetanje. U tom nadmetanju, naravno, da islamski, na primjer, borci islamske države koji se vratili i vraćaju se, traže svoj prostor. Kad su u pitanju strane države, strane obaveštene službe, i države, ja mislim da skoro malo koje od njih ima neku izraženu želju da ovdje bude mir. A ako bude rat, dobar deo njih kaže otprilike ovako, to je po tuđim leđima, mi ćemo da imamo šta možemo iz toga da izvučemo, možda se nagodimo. I tu ne treba biti naivan. Za razliku od 90-ih, kada je trebalo gurati žestoko u rat, i guralo se, Boga mi, iznutra, iz polja, da bi se razbila ta država, od 20 miliona. Sada su ovo male državice. Narod je izmučen, narodu nije do rata. Političarima, onima koji su se napljačkali 90. ili ovi koji vide kako su ovi napljačkani sada bogati, to dođe kao lak način zarade. Niko od njih nije stradao. Međutim, problem je ko će ratuje. Nema ko drugi nego teroristi. Dakle, ovo ako bi bilo, to je bilo vrlo ozbiljan, opasan oblik ratovanja koji gledamo, na primjer, na Bliskom istoku 40 godina. To nestaje. To kad je, ovo što ste vi rekli, Pandorina kutija. To kad otvoriš, tu iskaču teroristi. Svaki rat ima svoju dinamiku. 2 godine, 3 godine, 4 godine. Mnogo više vremena treba da se žrtve saniraju, ali ima neku dinamiku. Terorizam. On sam sebe hrani. Recite mi, kada smo spominjali te države, o kojim državama tu možemo da govorimo? Vučić je rekao da nije reč o službi neke od velikih sila. Čija bi to onda služba mogla da biti? Ja prvo ne bih interpretirao što kada Vučić ima više podataka, ali ja ovako mogu da kažem da je bilo vrlo interesantno kad je Vučić izgovorio Zapadnoevropska unija, pa onda pojasnio Carinska. Odmah su skočili. Nama ne treba bivša Jugoslavija, natrag ne treba Beograd. Kad god neko kaže Srbija je lider mira i stabilnosti, on nama pravi probleme. Govorimo o ovim strancima. Jer se ovdje to odmah doživljava kao strah od obnove, kako se kaže, srpske dominacije. U stvari, strah od gubljenja vlasti i monopola njihovih u malim državama. Kad govorimo, prvo imate lokalne kandidate. Hrvatska nekako sebe predstavlja kao zaštitnika evropskih interesa, ne samo Evropske unije, na Balkanu. Pa ona, pogledajte tu njihovu čudnu neku podelu, oni nisu na Balkanu, njima Balkan nije čak ni zapadni Balkan, imaju neke susedstvo, kao i Rusi. A ovamo pucaju po Rusima, imaju istu terminologiju. Neće da priznaju geografsko-politički identitet. Tad je politički. Za koga je stala Nemačka? Sjetimo se na Danke Deutschland, sad ne važi. Nemačka je stala ispod zapadnog balkanskog koncepta, to je berlinski proces. Albanija, ona je uvek gledala da bude prisutna na Kosovu. I ona je uvek bila prisutna, na primjer, kada su se obučavali policajci. OEPS je angažovao policajci iz Albanije.
za kosovsko policijski servis, kada se prave te bezbednostne snage, koriste navodno zbog znanja jezika, ali i zbog činjenice da je Albanija u NATO. A sigurni budite da Turska nema interes stabilnosti ovde. Turska ima interes da gura krizu, da Evropi pokazuje koliko je važna, da gura onaj segment koji ona može da povuče, da kontroliše. A to je deo islamskog terorizma i to je deo ekstremizma među Bošnjacima i Albancima. Nisu svi, ali to je snažan utjecaj. U ovom momentu ne vidim da su aktivni jer se bave svojim jadom. Nekad su bili jako aktivni Saudija Arabija, zatim Malezija, oni su se sad povukli. Ali Turska je sada i u sopstvenoj problemu, proizvodi problem. Rusija redefiniše ulogu. U takvoj situaciji Rusija ne može ništa da izgubi, ni iz jedne ni iz druge situacije. Ona još uvijek u situaciji može samo dobije. Bilo iz konflikta, bilo pa da onda smiruje, bilo iz, na primjer, da gurne konflikt dalje pa da zaista proširi, što nije definitivno za sada odluka, da se pravi neko fizičko prisustvo. Uzmimo Ameriku, ja mislim da ona nema u momentu strategiju. Ona se ponaša po inerciji bivše Obamine administracije i to je sad opasno. Sada miševi kolo vode. Sada kolo vode ambasador i to se stano govori. Dakle, nema definisane nema. Još to, uvek te nema. Amerika je takav sistem da Balkan dolazi na red 2018. u februaru. Svi sad probaju da uguraju sebe u tu agendu. Da kažu da, mi smo to. To je ono što Trump treba podrži. To je ta gurka kada dođe do novog predsjednika i to je jedan vrlo opasan moment u kome vama jedna služba, ne mora biti CIA koju mi jedino prepoznajemo, mogu biti druge. Može DEA proizvesti svojim informacijama, na primjer o narkodilerima i ostalom, efekta da je potrebna intervencija. Pazite, Trump je dao CIA sada izvanična upotrebu drona. Može i ovdje u potrebi. Dakle, iako je američka štampa piše da bi trebalo pružiti ruku Srbiji, odnosno da bi Srbija trebalo da bude... To, pazite, ja sam uvijek govorio, mi jednostavno ne razumemo. Amerikanci jednostavno žele Srbiju u svom kolu. Ne nalaze način. Učestvovali su u bombardovanju, predvodili, doduše Britanci i drugi, ali su učestvovali. Oni su jednostavno imali jednu promašenu politiku prema raspadu Jugoslavije i prema Miloševiću. Kasno su ušli i onda reaguju loše. Kad su oni ušli, već je Nemačka priznala Hrvatsku. Što je bilo protivno stavima Buševe administracije. Ali, jednostavno, priznavanje Hrvatske bile rezultat dogovora koje nisu kontrolisali Milošević i Tuđman. Tako da, Amerikanci imaju frustraciju sa Srbijom, a imaju interes da im Srbija bude u krilu. I tu je sad dodatna strah da li su Srbi mali Rusi. I sad da ne širim tu priču, sigurno da Nemačkoj sad ne odgovara nikakav problem pred izbore. Ona suviše je Merkelova investirala o Balkanu, Evropskoj uniji, njoj to ne odgovara. Ove druge zemlje Evropske unije, pa ne bave se ni sobom. Tako da... Iako Vučić kaže da su priče o Velikoj Albaniji koordinisane. On ne kaže iz čije kuhinje to proizilazi, ali kaže da je ta priča koordinisana. Pa kako nije ako vama dva ključna čoveka, predsjednik i premijer, izgovore. Mislim da li smo kod vas komentarisali na našoj televiziji, ako Nišani dođe predsjednik Albanije, poziv opštine. Malo je tu i naše predsjedništvo manulo. Ne možete pustiti drugo predsjednika da se tako šeta po državi. Onda se to podstakne, onda ti ljudi ne vide to kao gest dobre volje, nego vide kao znak, ljudi kao musliju. Pa onda on kaže, mene Albanija plaća. Šta te plaća? Znači, da li on plaća struju ili ne. To je izjava, ja ne znam slio da ga Albanija plaća. Ali ja, mene interesuje, izvini, šta tebe Albanija plaća? Kako država da se postavi prema tome, eto, prema tim izjavama, ja ne znam slio? Šta bi bilo... Ja ne znam slio, u ovom momentu je plaćen po dva osnova. Profesor privatnog fakulteta iz Čačka koji je otvorio odelenje dole i kao predsjednik Nacionalnog saveta. Pa odmah se proveravaju izvori finansiranja. E, koliko ja znam, imamo zabrane finansiranja političkih partija
i državni činovnik od stranih vlada. Albanija ima pravo da podržava nacionalnu manjinu, ali to mora da ide kroz kanal da Srbija zna. A da li bi sada neke mere represije, ajde tako kažem, prema Musliju proizvele i da li se država praši možda da bi to proizvelo neke dodatne probleme dole na jugu? Ne, to je bilo kontraproduktivno, zato država to neće ni raditi. Imamo ove izjave malo druge strane Vulina, Dačića, to je za disciplinovanje, jer ljudi kao Musliju, oni rastu u konfliktu. To vi ako uđete u konflikt, to jednostavno treba prepustiti, evo čemu da vam kažem. Ako vi pogledate istoriju ideje Velike Albanije, koliko moram vas pitam, koliko su realne, ajde da kažemo, da objasnimo gledalcima, koliko su zaista realne te velikoalbanske pretenzije i ta priča? Evo, ako ćemo, vrlo prosto vam kažem. Prvo pokušaj realizacije bio takozvani Kačački ustanak 24. 28. U čemu se on sastojao? Da albanski pobunjenici, koji se navodno bune protiv kraljevine, upadnu u Tiranu i otmu vlast Zogu. Znači, došao je Aslan Priština, Mitrovica, Isoboljetinac, oni jednostavno osvojili Tiranu, sklonili kralja, proglasili sebe za vojstvo Albanije. Znači, to je uvek vodilo u unutar albanski sukob. I opet bi. Zašto? Jer struktura kosovskog društva i albanskog nije ista. Svi su oni Albanci. Ali, albansko društvo je multikonfesionalno. Tamo je 50-50 krišćani i muslimani. Koliko ima istine u tome da Albanci u Tirani baš i ne vole Albance na Kosovo? Ne vole. Objašnjam razloge. Volele, ne volele. Oni njih vide kao konkurenciju za vršenje vlasti. Drugo, vide i kao pomeranje balansa u korist islama. A pazite, glavni nacionalistički pokret u Albaniji su bekteši, muslimani, ali i nacionalisti koji imaju dosta u običaju pravoslavno. Znači, oni su pravili miks da bi što više ljudi sačuvalo. Dakle, njima bilo koje spoljni islam koji govori o politizaciji islama, razbijanju jedinstva albanske nacije, ne odgovara. Dakle, to je razlog broj jedan, borba za vlast i dominaciju. Razlog broj dva. Albanija je stvorevina od strane Austro-Ugarske i Austrije. I ona se razvijala i preko kraljevine i Enver Hođe i specifičnim putem. Ona ima neku strukturu, neki odnos. Kosovo tek nastaje. Preševo je opština. Bujanovac je pola opštine, u Medveđi je par posto Albanaca. Vi ne možete sve to staviti u istu korpu. Da hoćete. To su različite strukture. To su različiti načini mišljenja. Različite navike. I treći razlog, Velika Albanija uvek bila karta istorijskih gubitnika. Turske u propadanju, fašističke Italije, nacističke Nemačke, NDH je to podržavala. Dakle, vama ovo što Vučić kaže koordinirano, govori o nečemu drugome. Da iza ovog postoji jedan snažan uspon neofašizma. Ideja Velike Albanije je fašistička ideja. Za moderni jezik, nacistička. Jer ona kaže sledeće. Mi se svi mobilišemo socijalno, teramo druge koji nisu Albanci, pa kad njih isteramo, uzmemo njihova ima poslove imanja, mi ćemo biti svi jednaki. Ovo je suština. I vi pogledate prije samoopredeljenje. Ono ima tu snažnu egalitarističku socijalnu dimenziju. Vrlo privlačna za siromaštvo. A u stvari šta im nudi? Zaustavljaj kamione, nemoj da trguješ drugim, po čega ćeš živeš? Ti nemaš proizvodnju. Tako da ja mislim da iskustvo kaže da Albanija, da Velika Albanija i kad je bio pokušaj realizacije, vodila je unutrašnje konflikte u istorijsko nazadovanje i marginalizaciju Albanije i u jednu vrstu, da kažemo, duboke frustracije. Da li, pitanje, gospodin Janić, je sad, da li ono kako smo nazvali na početku, te usijane glave uopšte to tako shvataju? Znači, to je posebna priča. Moram da vas pitam, kako bi u ovom trenutku, ajde prvo ovo pitanje, koliko smo daleko od sukoba na jugu Srbije? Šta bi trebalo da se desi da tamo dođe do sukoba? Da li bi sukob na Kosovu se prelio na jug Srbije? Ne. Ja uopšte ne vidim nikakav potencijal tamo.
Vidim neke greške koje mi moramo da popravimo. Bez obzira što su Albanci bojkotovali cenzus i popis, mi treba da napravimo procenu koliko njih ima i da vratimo neke institucije države tamo. Mi smo sklonili sud. Mi smo sklonili tablice za presudu. To se ne radi. Kažu isto tako da se struja ne plaća. Pa naravno. Državi. Vratiš državu. Drugo, proširiš broj članova nacionalnog saveta, pa onda ne može, na 15 mogu da pobede ekstremisti, imaju pare iz narkobiznisa, imaju stroge strukture, imaju one ubeđivače. Ali opet, da li bi to vodilo sukobima? Ne, vodilo bi unutar albanskoj borbi za prevlast. Što to nama smeta? Što nama smetaju stalno Riza Halimi, Kamberi i ovi umereni? Zašto? Pa nek se bore. Pa nek se pojavi neko i ako treba ekstremniji od Muslija, pa nek se bore. U granicama koje vi kontrolišete. Dakle, Preševo je objektivno opština IPO. To je problem Preševske doline u kojoj vi imate zapravo jednu manjinu u kojoj nisu svi nezadovoljni svojim statusom. Ali su pod pritiskom ove agresivne manjine da moraju da budu lojalni. Imate jedan apsurd. Oni ne učestvuju, osim Rize Haljimija i ovih, u republičkim institucijama, a ne daju nikome ništa na lokalnom nivou. Pa kakve pare iz Albani? Pa sve su pare, da je rekao u Preševu od Albanaca, ja bih ga razumeo. Su pare iz poreza prihoda iz Srbije i iz Preševa. Dakle, tu ne vidim. Ja vidim jednu širu opasnost od ovog nadmetanja i stvaranja atmosfere za prvo islamski terorizam. Jer on će se prvi ubaciti, pošto su islamske zajednice. Gde? Na jug Srbije, na Kosovu? Boga mi je to potencijalno od Tetova do Sandžaka. Znači od Makedonije do... Verujte, da ne plašimo narod, tu ne bi bila ni Crna Gora izuzeta, ni Srbija, ni delovi Bosne, onaj deo tamo, spoj između Sandžaka, odnosno Republike Srpske. Ja govorim termin Sandžak, misli da ljudi znaju, on se zaista u zadnje vreme doživljava kao bošnjački termin. Ali to je jedna regija multietnička gde žive Srbi, Crnogorci, Bošnjaci i Romi. I vi kad pogledate ceo Sandžak, muslimana, Bošnjaka, ima samo 47%. A mi smo to njima predali u ruki. I tu počinje manipulacija. Mi govorimo o Sandžaku i mislimo na Pazar, Sjenicu, Tutin. Ne, to je širi prostor. Zato je to opasno. To hvata i deo severa Kosova. Dakle, to je jedan vrlo delikatan prostor u kome je uticaj raznih islamskih pokreta ogroman. Oficijalne, bez obzira koja vam se sviđa, islamske zajednice, ima dve, su međusobno konfrontirane i slabe. Imamo tri politička lidera koji se stalno nadmeću ko je važniji i ko je skuplji. He, onda tu narod traži neka rešenja. Ogromna većina nikad nije za rat. Zato ja govorim o terorizmu, ne govorim ja o ratu. Ali ogromna većina, kad vidi, na primjer, teroristu, ne zna ko ih je doveo. Mi smo već imali to pre par godina, jedan pokušaj jedne jedinice kod Pazara, da se organizuje. Dakle, nije bilo masovne pobune protiv toga. Sjetite se upada u Kumanovo. Većina stanovnika Kumanovne dolazi da gleda ko na televiziji šta se to tamo dešava u toj kući gde su teroristi. To nije reakcija kako je u Francuskoj. Znači, mi nemamo države sposobne za tu reakciju. A ko je, evo, kad pričamo o tome, ko je doveo terorista u Kumanovu? Pri tome da se istraži. Ja imam svoju hipotezu. Mislim da Srbija ima dosta podataka, nije njeno to da kaže. Ja pretpostavljam da je tu imala ulogu i vladajuća stranka tadašnja, VMRO. Da ona žela da stvori, to je taj bezbednostni inženjering. Su plaćenici bili. Znači, nema plaćenika koji dolazi, a da nema garantovano izvlačenje. Znači, su njima garantovano izvlačenje. Akcija je propala, ne znam kojih razloga, verovatno što nisu dobili očekivano zeleno svetlo negde s polja. I oni, naravno, kada je krenula policija makedonska, to se pretvorilo u masakr teroriste. To baca sumnju na vlast. To baca sumnju na vlast. Jer naravno da je pravilo borbe protiv terorizma, kako to vojnički kaže, na svaki santimetar metak. Tu nema pregovaranja. Pregovaraš i kad kreneš. Ali činjenica da oni napuste vođe, teritoriju, da ih onda hvataju i ubijaju, govori da je neko sklanjao svedoke.
Takođe, oni su bili vrlo neprijatni svedoci zbog činjenice 100 ljudi iz Kosova, iz Preševa i nešto malo iz Makedonije, a da su i dosta njih i nemački državljani. Znači, bacali su svetlo negde gde to nije odgovaralo. Ja ne verujem da nemačka služba stala iza njih. 2004. jeste se i ona igrala podrškom onog anti-srpskog pokreta na koje što je utvrđeno u Bundestagu. Tu su oni naučili lekciju, ali mislim da je tu bio jako važan moment da su Britanci alarmirali Evropsku uniju da im se zlo može dogoditi ako uspe taj terorizam. Da bi to bilo dalje širenje, ohrabrenje. Da bi se prosto prelelo. I tu je došlo do neke trgovine. Ali to traži istragu. To traži istragu, to traži pojašnjenje. Uopšte, znate, taj gurati po tepih terorizam, pa i u najavi, najopasnije. A moram da spitam da se vratim, ajde da kažemo, na teritoriju naše zemlje. Šta bi mogao da bude okidač za neke sukobe na Kosovu? Bili oni ovakvi ili onaki, manji ili veći? Da li bi to možda bilo izručenje Haradine? Ne. Ili Hašim Tači na optuženičkoj klupi? Ne, oni idu na izbore. Čemu izbore? Čim ste vi na izborima, govorim sada ono što je jako važno za Srbe. Tebi ne preti ta vrsta opasnja, a ti preti s obzirom na stanje u kome se srpska politička zajednica nalazi dole, marginalizacija. Srpska lista ne može da izađe na izbore, nije registrovana kao stranka. U svojim svađama, unutrašnjim, propustili su vreme. Ako budu izbori 28. maja, oni nemaju registraciju. Ne mogu da izađu. Možda im je spas Oliver Ivanović. Možda im je spas aktivna građanska inicijativa koja imaju registraciju. Znači, naša stranka ima registraciju. Ima Rašić i ima Petrović. Samo četiri. Znate, a treba po meni izaći sa što više... Čekajte, da li to pretpostavlja, ja sad pitam kao laik, znači kao građanin, da li to pretpostavlja da ukoliko Srpska lista ne uđe u parlament, to znači da oni imaju svako pravo da izglasaju vojsku Kosova, na primjer? To pretpostavlja, prvo znači da se SNS nalazi u teškom problemu. Ovde je jak, se Srbi će slušati SNS, neće oni slušati Janjića, oni slušaju onoga koji je na vlasti u Beogradu. A taj koji je u vlasti nema svoju stranku. Drugo, može on i da podrži druge autonomno organizovane stranke, ali malo je vremena. Nadam se će doći do dogovora. Zato ovo sad govorim danas. Ima još 20 dana. Sad će biti 28. maja ili 4. junija. Nemojmo se ljudi igrati. Ajde se dogovorimo. Da to napravi se jedan... Mislim da Srbima odgovara da izađu sa jasnom, pa ako trebaju dve, kako to kaže, kolone, ali da uzmu što više poslaničkih mesta. A ne da izađu ovako posvađani i frustrirani kako sada. To je prvi problem. Jer to znači manji broj u parlamentu. Kad je manji broj u parlamentu, to znači, a pogotovo kad je manji broj oni koji, kako da kažem, zavise od Beograda, to onda znači druga politika. Drugačija politika. Lakši dogovori, pregovori. Objektivno, Srbi sa juga... Dokad je krajnji rok, gospodine Janjiću, da se to reši? Ja sam bilo precizan. 28. su izbori. Dobro. Maksimalno 4. juna. Zato Hašim udara priču. On, naravno, svoj problem koji ima sa samoopredeljenjem, to rešava udvaranjem Ramušu Haradinaju. A upravo zato pitam, kako će on taj problem rešiti ukoliko Haradinaj bude izručen Srbiji. Zašto nemate odluke? Da li se i Evropa plaši reakcije Hašima Tačija upravo zbog tog dodvoravanja i izbora koji slede? Kako bi na Hašima Tačija uticalo to da neko bude izručen Srbiji, a da ona to ne odreaguje? Odnosno, ne neko, nego Ramuš Haradinaj. Mislim, realno govorimo, vrlo male su šanse da bude izručen Srbiji. Ako bude izručen, bit će izručen specijalnom sudu. Ne na Kosovo, ne na Afriji. Zato njemu Edi Rama daje državljanstvo. Daje mu državljanstvo da bi usporio proces, ako bude izručenje ka specijalnom sudu. Da bi kupio vreme Hašimu za izbore. Proći izbori umeđenu. Znači, odluka da to neće biti doneta pre izbora, tako? Hašimu je jasno bilo da nije mogao da progura vojsku i sad mu odgovara ta tema. Ja kad dođem na vlast, kad budem imao većinu, kad disciplinujem Srbe, imam vojsku. On ima temu izbornu. Dakle,
prva stvar koja preti Srbima, to je da ostanu politički slabi. Druga stvar koju ja vidim, a ona je odavno pukla, to je ta saradnja među Srba i drugih manjina. Ne postoji. Oni uglavnom glasaju za albansku većinu. Ne postoji ta koordinacija. Bez toga vi nemate ključnu za blokadu. Kako Srbi postižu blokadu procesa? Pa zbog Srbije i negde u daljini Rusije i Kine. Verujte, vrlo malo su oni stvari uradili, Srpska lista, na svoju odgovornost, na svoje znanje. Uglavnom su to bili recepti iz Beograda. Nekad najčešće dobri, nekad možda pogrešni. Tako da, tamo se stvorila jedan mentalitet, sve će to Vučić da reši. A ne može on sve da vam reši. Dakle, to je prva opasnost. To da li će biti antisrpskog, incidenti uvek imaju. U ovom momentu ja mislim da njima ne odgovara nikome da napadnu na Srbe. Njima odgovara marginalizacija, zastrašivanje Srba i da zapravo se oni Srbi koji se povuku, oni koji njima ne odgovaraju, povuku iz trke, a da u vlast uđu oni s kojima može se trguje i dogovara. I trenutno je to tako. To je trenutno, deluje da bi se to moglo ostvariti. Beograd ima, kad hoće, kako to je govorio Karić, je država, kad hoće, on može ko prasence da ispeče. Prasence se ne peče dve godine. Znači, kada se istne ta odluka, verovatno će vrlo brzo i ove konsultacije u Briselu, i Mustafa je na konsultacijama u Briselu, nije bio samo Dačić. I Mustafi su poslali te poruke oko izbora. Moguće da je Evropska unija kada može se igrate do jesene. Nemoj da se igrate. Ja ni to ne isključujem, ali mislim da jedini odgovor koji sad Srbija može da ima, to je da prvo se odluči, da se reši kako će se na sve izaći na izbore, jer bez njega džabe se kosi. Mislim da kažemo tu ne. I drugo, da se napravi nekakav dogovor, programski dogovor, barem za dve liste. Ne može jedna. Jedna se pokazala lošom, jer su to različite, zaista različite iskustva koje imaju Srpska liberalna stranka, uglavnom s juga, je i, na primjer, Rašić i uglavnom tamo Šilovo, Štrpci i Pomoravlje. I ovi stranke koje idu po celoj teritoriji, pogotovo ovi na severu, Jablanoviću. Ja nikoga tu ne krivim. Ja sam kažem da su to okolnostima življenja različiti pogledi na Prištinu i na Albance i na Beograd. Dobro. Moram da vas pitam, ajde da kažem, da vas pitam prvo za Hašima Tačija. Da li očekujete da ćemo se suditi za ratne zločine? Nisam zaista čuo. Iz inostranih izvora nisam nikad čuo njegovo ime. Uvek sam slušao formulaciju ljudi bliski Hašimu Tači. U srpskim medijima je on 100%. Koji su to ljudi bliski njemu, neke su i naši mediji prozvali i jesu na visokim funkcijama bili, upao šefovi parlamenta i razne službi. Nisam čuo da je Hašim Tači na listi, moram da kažem. Čuo sam da postoje provere oko Ramuša Haradinaja, i vrat se to i to sad radi, Dauta i još nekih. Neki koji su sada bili kod Hašima u opoziciji su Fatmir Lima i ostali. Oko toga se je čulo. A da je on sam, ne. Ja nisam čuo. Dobro, da se vratimo na temu sa početka. Recite mi, koliko ima istine u tome da sve ove izjave vezano za Veliku Albaniju, da su one nekako podsjetnik Aleksandru Vučiću da je i u Srbiji moguć makedonski scenarij? Pa to nekako uvek na kraju tako ispadne. Znate, ja sam komentarisao juče, izletelo mi je podsvest Dodikove sankcije, pa sam onda rekao ovo je opomena i Vučiću. U stvari, ja sam mislio opomena Srbije, ali nekako Vučić je postao sada u političkom smislu simbol Srbije, ima najvišu moć. Personifikacija negde. I to obožavaju stranci. Da imaju jednoga, pa onda svališ po jednome. To je jasni govor, a i opasniji. Dakle, da, to se na kraju svodi, jer vidite, Srbija je trenutno u situaciji da mora da formira neku novu vladu, neku novu premijera. Mogu to bude isti sastav, ali možda drugačije raspodele ministarstava ostava. Drugo, namirisalo se s polja
da postoji razlika u vladajućoj koaliciji po mnogim pitanjima, i odnos prema Rusiji, i odnos prema Evropskoj uniji, prema ritmu uključivanja Evropskoj uniji, prema Kosovu i prema ekonomiji, pogotovo energetici koja muči ljude. To je glavna borba je uvek za energetiku. Tako da, sigurno je da postoji ta vrsta političkog pritiska kao što postoji ona personalna. Usput, ono, zaboravio se, ti kažem, izvini, ko će ti biti premijer? To on dobija i od najviših državnika, najjačih država, do ambasadora i ostalih. Zato što i pored svih govora o tome da ipak ti da kažem, to nije sad nešto mi kažemo, ja sad Vučić je neki izdajnik, pa je to zato. Ne, to je mehanizam kako funkcioniš. Ti si deo međunarodnog sveta, ali kad se to sve skupi, a ja tebi zgusnem u to i prošlo ti je vreme, to su poruke koje on dobija. Puno si obećavao, malo isporučuješ. Ajde, dođi da vidimo šta ćemo sada. Dobro, išao je Dačić. Da se uopšte da otvaramo nešto. 35 je jako loše ocenjena. Napredak. U tom non paperu, vrlo loše. Govorimo o poglavlju. O poglavlju 35. Albanci su optuženi Kosovo samo za zajednicu srpskih opština. Sve ono drugo, ili Srbija kriva, ili je delimično kriva zajedno sa Albanci, Kosovom. Ali uglavnom Srbija. A u ostalom, na krajnjoj liniji nas interesuje da li Srbija napreduje. Znači, a vi znate da poglavlje 35 ima suspenzivnu moć. Ne prođe, nema druge. Poglavlje 23, vrlo loše ocene. Upravo zbog manjina. A vi imate 4 nacionalna saveta, 5, izvinjate, koje odbijaju da šalju izveštaje, to znači da ništa ne rade, o izvršavanju akcionog plana vlade Srbije o popravljanju položaja manjina iz marta 2016. godine. Kako vi onda možete raditi? Znači, mora nešto da menjate. Ali trenutno je ovo činjenica, tu imate dosta loše ocene, nemate proaktivnu politiku iz svojih ministarstava, jer su ljudi bavili izborima, hitnim krpili rupe, ne kažem ja da nisu radili, ali objektivno mi vidimo da ministri ne vode politiku. Vučić vodi politiku. Predsjednik države nije vodio politiku. Znate, ne sme ni Šani da se šeta po Srbiji, predsjednik Albanije, bez pratnje. Nema, ovo je naša zemlja. Ne bi ti se šetao po Albaniji, Boga mi. Da li te on voli ili ne, on bi bio uz tebe. Dakle, ovdje su neka procena je spolja, vrlo odgovorno govorim, bio sam i u Berlinu, evo, priprema jedan strateški okrugli sto sa Rusije, će doći vrlo uticajni ljudi Zapadnog Balkana. Neka je procena da je sada, ako imaš neke želje, sad pritisni na Vučića. Sad je moment. Ne znam, kalkulišu da je to do kraja maja. Da će onda isporuči neki sastav vlade od 1. juna do 5. juna. Znači, izgusnulo se. Koliko smo blizu mi tog uslovno rečeno makedonskog scenarija? Ma nismo, mi smo daleko. Mislim, prvo, pazite, makedonski scenario ima... Pitam vas to i zbog protesta koji se već 20 dana održavaju u Beogradu. Da li je to neka vrsta isto poruke? Ne. Makedonski scenario u stvari ima vrlo jaku opoziciju. To je ključni faktor koji je promijenio dinamiku bio Ahmetijeva partija, Demokratska unija za integraciju koja od VMRO-a prešla ovamo. I drugo, makedonski scenario iza sebe ima jednu državu koja je de facto podeljena. Srbija nije. Srbija ima puno, kako kaže, onako štrče. Ima kod nas malo anarhizma, pa neke regionalne. Ali mi nemamo tu vrstu kompaktne pocepanosti. Mi imamo fragmentaciju, ali nemamo pocepanost, nemamo blokove. Drugo, ako se misli na opoziciju Srbije, pa vidite koliko ona šarena. A ne može se dogovoriti ni oko čega. Ni oko čega. Ja znam taj proces. Možda će njima trebati, kao što je trebalo nekad DOS-u, da nastane DOS, trebalo je 10 godina. Ovo ne može za 15 godina se organizuje. Treće, pogledamo poruke takozvanog studentskog protesta. Zašto kažete takozvanog? Da li je ovaj protest instruiran ili je zaista studijski protest? Ja od početka govorim da je, vidite, ovo je doba interneta, ovo je doba Facebooka. Ko je u oblaku, u cloudu, vi to ne znate. Ono što je meni bilo indikativno,
to je da su to izbori, protesti koji su krenuli s pričom o vanrednim parlamentarnim izborima, a još se nije završio ovaj predsjednički ciklus. Bilo mi indikativno da su oni vikali Vučiću lopovu, a nisu tražili da čovjek ode s vlasti. Ako je lopov, onda ne treba bude predsjednik. Znači, oni su samo nosili neku novu temu, onda iskreno vam kažem, kad sam ja vidio se na toj listi našao i RTS, tek mi onda nije bilo jasno čemu je reč. Ajde, mogu da shvatim zašto ne jednu gomilu Pink, Happy, Kurir, Informe, a šta će RTS tu? Uvidite, se tu mnogi obračunavali sa nekim svojim problemima. Treće, dovoljno znamo Srbiju. Pa ne može, pa pazite, Srbi, da imaju tako dobro organizovan pokret koji je zaista u početku ozbiljno krenuo, a da se za 7 dana ne zna ko je vođa, ma nema šanse. Znači, taj pokret je postaknut, što je u redu, iz Facebooka. Vi na Facebook, to je otprilike neka procena, u Srbiji uvek možete dići 400 do 500 hiljada ljudi u maksimumu, ali to mora pogoditi. Početak je delovo tako hiperorganizovano, da se on decentralizuje, da je davao utisak, ovo se neće smiriti. Prve kiše, studentski bunt nije bio, jer ono malo profila što se predstavilo javnosti kao vođe studenata, ovo su ljudi koji su pokušavali nešto napolju da studiraju pa se vratili. Da li je tu pomodarstvo Facebooka, da li je to infekcija Facebooka koja je deo našeg života, da li su to službe, ja to ne znam. Ja ne isključujem ni ovo naše, jer su naši majstori da kontrolišu internet. Tu, pazite, uopšte ne smemo da se igramo. Mislite naše službe? Bio na bio, mislim, ja to otvoreno govorim. Ne isključujem ja ni njih. I ja iskreno kažem, pošto znam, deo života mi je protekao u undergroundu. Od 68. ovamo. Da bi se stvorila atmosfera pobune, treba mnogo različitija situacija u Srbiji. Evo, ja sam rizikovao, rekao sam na ruskom programu Slobodne Evrope, znam da to je nazovi demokrate ne vole. Kad ljudi pitaju da li ima diktature u Srbiji, a nema. Ima je na transparentima. Kad nešto piše na tarabi, a nema u životu, ljudi se s tim smeju. Naravno da je jako lepo reći Vučić diktator. To je lepo. Ali vi nemate ni u čoveku to, nemate ni institucije koje su tako organizovane. Da li će biti to, ne znamo. Možda bude ovo što kaže Vučić, pa vi radite za moje 2/3. Upravo tako. Znači, protesti su doprinjeli samo rastu popularnosti Aleksandra Vučića u ovom trenutku. Ali moram da vas pitam, evo, bližimo se kraju emisije, kad ste spomenuli opoziciju, razjedinjenu takva kakva je, posle ovih predsjedničkih izbora neki najavljuju ostavku Vojislava Šešelja. Na margini su i Saša Radulović i Vuk Jeremić. Gde je tu Saša Janković? Pojavio se zajedno sa Šutanovcem na odboru Demokratske stranke. Da li je Saša Janković taj koji bi možda mogao eventualno da krene kao vođa opozicije? Vidite, ja samo znam iz ličnog iskustva i aktivne Srbije da smo pravili grešku. I da sam se ja povukao iz predsjedničke kandidature. Ovo nije doba strogo strukturiranih partija. Ovo čak nije, ovo je doba interneta, oblaka, ovo je doba u kome mogu dobro organizovane grupe sa jasnim programom da urade preko noći puno. Program čak ne mora bude, kako zove, racionalan ili pozitivan. Uzmite tog belog Preletačevića. 14,9, to je strašno. Znači, staro strukturirane partije, to je prošlost. I Srpska radikalna stranka, i aktivna Srbija, i svi. Mi se treba da razmislimo šta ćemo. Nije to samo kaže daj mladima, lepo je dati mladima, ali šta im uvaljuješ u stvari. Drugo, ne može država da opstane, bude stabilna na pokretima, na građanskim inicijativama. Tako da sada je u stvari ovdje dve muke muče političare. Mislim da muče i Vučić. Jer on ima veliki pokret, ali to je masa ljudi koji treba dovolja. Jedna je kako da napraviš jasno strukturirane, efikasne strukture koje šalju jednu poruku. A ta poruka mora tražiti drugo. I drugo, kad je već Vučić pokrio čitav prostor, a jest, kako da ideš s alternativom? A narod je umoren. Narod, ne možete vi sa njemu da pričate o zelenoj meku. Znaju ljudi šta je zdrava hrana, ali imaju preče potrebe. Tako da ja mislim da
opozicija ne nalazi model kako da to organizuje, a očigledno svi ćemo se vratiti na male grupe, jer je to onda jeftino. Sad je veliki novac u politici. I vi ne možete da se borite ako nemate 10-15 miliona. A 10-15 miliona dobijete. Vi morate da imate ili vlast, ili jasnu prepoznatljivu interesnu grupu koja vas podržava. Naprimjer, da se borite za davanje u koncesije izvora vode za proizvodnju struje. Pa će stati neko iza vas. Dakle, treba vreme. To će se dogoditi. Treba tu 2 do 3 godine. Dakle, sa stanovište to Vučić je miran. Ali ima nešto gde Srbija i Vučić ne mogu da bude mirni. To je da li je sve dobro u vladajućoj strukturi. Da li su ljudi u vladajućim shvatili da ne može da se živi od Vučića. Pa izvinite, a da vidimo mi koliko su sada doprineli novim izborima Ljajić i drugi. Koja je ta razlika? Pogledajte sad lokalne izbore. To je razlika po 20% između Vučića i SNS-a. Pa onda kad se podele, pa mi vidimo po opštinama. Pa ne doprinose svi članovi koalicije onome što uzimaju. Dakle, to je taj problem i odgovor koji bude Vučić dao na to stanje u vladajućoj koaliciji će opredeliti dinamiku procesa. Moguće je da ide na vanredne izbore, da završi, upravo da posluša demonstrante i da zapravo preko vanrednih izbora pročisti vladajuću koaliciju. Što bi bilo održano, pretpostavljam, zajedno sa Beogradskim? To, podhitno. Dobro. Gospodin Janiću, hvala vam puno što ste bili gost Televizije Naša. Molim. Gledali ste Srbija Leon. Ostanite sa Televizije Naša i budite sa nama i sljedećeg utorka u isto vrijeme. Prijatne noći.